Devojke će vam pokazati šta treba da radite kada želite da pravilno vežbate. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo nas sa vama i ovog jutra vežbamo, radimo vežbice za stomak i posle još jednu vežbicu iznenađenja. Ajmo devojke, krenimo stomak, legnemo na leđa, to je jedan tegić kao opterećenje, idemo. Podižemo se, lagano, gore je izdah, dole udah, podignemo se koliko možemo, nekim normalnim tempom, radimo onoliko ponavljanja koliko nam prija, lagano se spuštamo, pazimo na našu kičmu, gore je izdah, dole udah, može još dva, devojke, još jedan, odlično, super. Ajmo, sljedeća vežbica, sedanje i vraćanje u početni. Gore izdah, prava leđa, dole lagano, savijamo kičmu, lagano spuštamo sa zadržajem, čuvamo naša leđa, gore je izdah, dole udah. Može naravno sa većim opterećenjem, sa manjim, shodno mogućnostima. Još dva. Još jedan. Gore izdah. Odlično. Ajmo jednu vežbicu, devojke, za bočni deo stomaka, isto s opterećenjem ili bez. Rotacija. Dišemo. Dodirnemo tegićem pod, ukoliko možemo naravno. Stopala mogu biti podignuta od poda. Evo devojke pokazuju Vedrana, odlično. Mogu na podu. Još 4, 3, 2, ok. Jedna vežbica u paru, evo Vedrana i Sandra pokazuju, znači zajedno, ali ukoliko nemate para, evo ja imam ovaj pilates ring, sa njim se lepo angažuje unutrašnja loža i lagano stežemo, angažujemo mišiće unutrašnje lože buta. Sandra i Vedrana rade to u paru, može da se odmeri malo snaga nogu, lepo se angažuje unutrašnja loža, probajte, dišemo, još 4, 3, odlično, i obavezno istezanje stomaka na kraju, takozvani kobra položaj, glava nazad, i to bi bilo sve za ovo jutro, vidimo se. Eto, vidjeli ste kako treba vežbati. Ako želite da izgledate lepo i budete